I gdje ste ljudi, dobrodošli u novu epizodu Minecraft preživljavanja. Mislim ljudi, ovo bi trebalo biti i treća epizoda, ali zato sad kad sam ja bio malo prije snimao epizodu, zaboravio sam mikrofon da uključim, da. I ta cijela epizoda je bila bez mog pričanja, bilo bi to bez veze. Ili, ne znam to da je pravi način, 100%, znači, uključujem mikrofon, znači, vidjet ćete vi u videu, logično, ali ću ja kad budem uređivo, evo stek drveta, znači ljudi, ja sam u toj prošloj epizodi skupljao drva za materijal, za kuću, koju ću opraviti ovdje negdje, ovdje ovako. Kuća neće nešto biti velika. U ovoj epizodi odmah da odem na tam planinu što sam vidio. Evo ga uga. Znači odmah su nam tu planine. Ovako budemo šta morali tražiti. Noć. Mi smo u prvoj epizodi skupljali ovaj kabelson za kuće. Ali ipak sam odlučio da neću praviti od kabelson, zašto bi ruža spala. Kuća. U ovoj default teksturi, znači toga. A da je feed full nakupio. Feed full sam pokušavao sad da napravim, ali ljudi, pogotovo, možete pogledati šta se desilo. Znači previše mi je lagalo, znači bio FPS oko 20, a ovako inače 4 iz 50. Uđemo na, znači, a ipak igramo na 4 članka na starom kompu. I sam još dobio novi, naručio sam ga, ali ne znam kad će doći, zašto je tamo malo iz druge države. Ne ovdje sa Balkana, kompletno neki iz druge tamo države. Uglavnom da će doći preko Euroexpress. A ne znam sad, znači me čini da je iz Amerike, tako nekako. Znači ovo već 3 levela imamo, ovo tu dosta uglja, treba će nam ljudi ugalj. Znači, kad budemo majnali, isto ćemo naći. Znači, od ovih 6 irona što smo našli u prošloj epizodi, ćemo napraviti krampu ironsku i ovaj iron sword. Znači, farma nije ništa porasla. Ejte, znači nije ništa puno. Ali ja ću 100% kada završim epizodu ići urediti to. I šta nek saplu, znači već je danas jedna izašla, znači ovo je tako internet dobar, znači iako grmi i pada kiša, dobar je znači. Ja nisam, op, ću sad da stavim ovu iron tu ovako. A mi idemo praviti, malo raščistiti ovako za kuće još. Kuća neće biti ništa velika, 5 sa 5 znači. Znači 5 u širinu, 5 u dužinu. Uglavnom vidite, kuća ovako moćna, vidite sadrže stairs. Malo, nemojte reći da krenemo od nekog fore, ali eto. Ipak nećemo sljedeću epizodu, ovo ćemo epizodu da napravimo kuće, evo 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 3, 4, 5, jak 6 je tu. Dva, 3, 4, znači ovo igramo 1.2 verziji, to već se mogu vidjeti. To ću možda zaokružiti. Znači evo 6 irona ispečeno. Sad ćemo ići ovako da napravimo ovako štikula. Jedna krampa ljudi. I ovdje je jedan ovako štik. Iron pickaxe i iron sword.
Da, znači ove stvari, znači ja još nisam cijelo vrijeme napravio ovaj chest. Ljudi, nije da ću ga moći tu staviti, hajde napraviti. Znači neću još trošiti u iron pickaxe, znači neću ih još trošiti. Neki stoji ovak tu, znači ovdje malo sprosti inventar. Od ovog drveta, sve ovog drveta da napravi stirse. Što sam stirsa, neće biti dovoljno. Ne znam, ovako 27 ćemo pretvoriti i ovako se tu stirse. Šta ste 32, skoro to će biti dovoljno. Vidite, znači već kakva je kuća. Znači vidite, u mene nema ni oblaka ni ničeg, to sam isključio. Znači možda će ovi stjerčići biti previše, ali ova kuća ima 2 sprata, zato će epizoda malo biti duža. Znači ovdje mora 2 puta, ako što se nadam. Možda će biti mom drugu što gleda poznata kuća, zašto je ovako nekako slično. Nije u prezivljavanju onom u Enderman. O ljudi, Enderman. Da bježi, hoću praviti kuću. Što sam htio da napravim? Ja, uočio sam, znači, ja vrata sam isto htio. Ovdje je naravno dosta koruniko nešto, ima ga više. Pušaš 70 FPS. Znači to već možete vidjeti, procijetati koliko je FPS u prošloj epizodi bio. Znači kako mi više građevina pravimo onih mašina, toliko će u mene malo biti manje FPS. Ali, znači valjda ću brzo dobiti taj komp. Sad će uskoro noć pas, ja što ću noć. Osim ovako sam mogu prošli put da zaspim. You can sleep in night. Znači neću ništa rizikujem, čekat ću onda padne noć. Evo ga, vidite na mogu. Neću ništa pisati. Sredemo gore, valjda nema ništa. Ali ovo sam ja blok mišljena, nisam ni primijetio. Ovo koliko je epizod, koliko je već dugo. Evo jalo, tek 8 minuta 9. Ne znam sad tačno. Uglavnom ljudi, ova će epizoda isto izaći koji ona prva na čisti dan, vajda, hoće 100%, a što čim snimim možda neće ima šta da dugo renderuje. Dosta će malo biti ovaj poduža, znači koliko mi već došlo. Dobro, imam hard diska, tek ljudi 689 MB. Ali ne znam zašto se brinem, zašto ima velik hard disk, veliki mi je. 80 GB baš nije nešto, ali malo ovako, ljudi evo kakve su mene kompjuteri, performance, znači 2 GB RAM-a, onda šta još ima, 256 grafička, pa zato ljudi, evo ti se una zašto mi je na DMZ-u lagalo, sam možete procijeniti zašto mi je lagalo.
ovako malom grafikom. A, zadnja epizoda 7. Sam snimao ne od druga kompu, nije ono što s nama snima, u njega je još goro, u njega je malo još slabiji, kompjuter duplo slabiji. Znači šta je još dual core procesor, onda šta još ima? Hard disk 80 giga. Da šta još za no na njemu. Da, nešto mogu reći. Ali ova grafička ratira deo, zato je nama održala što mi je FPS 50-30 FPS-a. Tako nama se da mislit. Ovo je sruće, ovo je Allah. Zato ja ću staviti da se peče send. Zato vrijeme ću mi promijeniti pod još nešto. Kad ovako, koliko redova? 1, 2, 3, 4, 5. 5 puta 5, 25 blokova. 8 i... Tačno, znači, ljudi smo napravili. Nećete da će biti tako, znači, po moju protiv. Znači, ako je 5 puta 5 redova, puta 5 blokova, to je 25. 5 puta 5, 25. Ne sada se baknim matematiku, nego da pravim ovdje. Evo, prvi 5 ode. Drugi 5 ode. Treći 5 ode. Procjena mi je ekstra. Sve prema dolu i evo ga 6. Prvi 16 gleda spinja. Znači da zatvorim kuću da ne bi kakva aždaha ušla. Evo možda ste već negdje i vidjeli ovakvu kuću. Znači ja ne kopiram nikog, ne želim nikog da kopiram. Znači treba mi, dobro 10, to je se već 5, 6, mi 4, 10, 14, ovo je 2 gospina, to je 16, tačno, ovo je 2 gospina, to je 18 i ovdje ovako 4 bloka, 18 gospinova i 4 bloka. Čega 16 gospinova. A ljudi odmah se bavim da ne primim džaba bez veze. Ovdje ovako 4, ovdje ovako 10. I ovdje 2, ovdje će 2 i ovdje blok. Ok. Ovo to nek se peče, a mi šta mi pravimo? A ljudi, mi ću ovako čekat, da ću možda isjać. Ovo čekali, možda stoji, ne. A čest ljudi, dok mi budemo čekali ovo sad isjeć, znači, kad stavimo ovo, znači onda ću isjeć. Zato, znači... Evo ga ljudi, jednostavno neću ni sjeću, džaba da napravim neku bezvezi. Znači radi 2 glass pena sam morao napraviti 16. O, to smo i fejkali. A dobro, treba ću za drugi sprat. Znači bit će sve isto. Da, vezi. Daj, još jedan. Ovo je sporo. Kao bilo koji Sky Factory, ono brzo. Aj, poješće zvuno što šiše ispeći. Znači, 1, 2, 3, 5,
pepla to, ja radi jedan sad moram čekat. Radi jednog senda, ono će meni uzeti jedan ugrak koji mogu 8 ispred sendu. A mi radi ovog jednog senda smo morali sad čekat pol minuti dok ovo ispeče ospora pečnica. Peče ko kad ode do svojeg noć. Crnac. Nabati. On tamo još. Up, ljudi. Sad se moram. Sačkat ljudi. 16 minuta. Oj. Sad je ja se niha ne bojim, al... Nemam ništa da se borim, šta ću ja sa iranskim sordom se boriti? Ja mislim da bi trebalo završiti epizodu. To je bilo to za ovaj video, ima sljedećem. Ćao!